Ona je pevačica, televizijska ličnost, astrolog. Ćerka je Emilijane Lazarević i Nikole Čavića. Rođena je 23. avgusta 1965. godine. Kao mala bavila se brojnim aktivnostima kao što su umetničko klizanje, ritmička gimnastika, rukomet, folklor i modern ples. Završila je trgovinu i višu trgovačku školu. Muzičku karijeru počinje 1997. godine. Naziv njenog debitanskog albuma je Dva srca. Posle toga niz pesama Ti si taj, 100 ljudi, 100 ćudi, Kucni u drvo, Leba, sira i krompira i tako dalje i tako dalje. Poznata je i po reality učešćima gde je i dobila nadimak reality mama. Važi za konfliktnu ličnost. Kažu da je opasna žena britkog i prljavog jezika. Ona gata, baje, proriče, pogađa, vidi unapred kada su joj jača strana. Ona je Vesna Rivas. Pa uspao si da pobrojiš bar veliki deo, ima toga još. Hvala na divnoj najavi, hvala i drago mi je što se evo upravo kroz ovu tvoju emisiju, kroz pretres, družimo po prvi put ovde na Hype-u. Dobro večer i dobro ti meni došla. Bolje našla. Eto, hvala što se odazvala pozivu. Moje prvo pitanje uvek je kod gostiju, da li sam nešto omašio u najavi? Ma ne, nisi ništa omašio, nego ja sam se recimo dugo godina pitala a šta to znači, pošto su uvek uz moje ime vezivali onu kontroverza. Pa sam se pitala šta to znači u Srbiji ili na Balkanu biti kontroverzan. A onda su mi godine iskustvo i ta moja elokventnost, jer sam sedmica numerološka, volim da pričam i ne bežim od istine, dale na neki način odgovor, a to je kada kažeš istinu i kada stvari nazoveš svojim imenom, čak ja i merim, nisam uvek, nije svaka istina za svako vreme i za svakoga, ne podnosi svako podjednako, oni su već tad meni lupali kontroverzu. A zamisli kada sam recimo bivala pogođena, uvređena, povređena, ponižavana, devalvirana od pojedinaca da bi oprali svoje istine, razumeš, mene nazovu ili lažovom ili ovako, ili imam pogan jezik i tako dalje. A ja to odredim kad mi se ne veruje ili kada stvarno preteruju u tom nipodeštavanju. Onda idem još dublje, onda sam hiper kontroverzna. A čekaj, nisi mala maca, da se razumemo. Pa nisam. I ti si vređala i ti si... Ali i na odgovor. Odgovor. Znači, nikad u životu, ni u jednom segmentu od kad sam 30 godina na javnoj sceni, nikada prvog nekog nisam čačnula. Nikada doslovce. Jednostavno, ne zato što to nije moj stil, nego ja nemam vremena da se obazirem. Meni je toliko pun dan, od uvek bio i kada sam bila klinka i kasnije u odrastanju i kasnije kada sam se udala pa postala mama, radila, sad pogotovo, meni je full ova vreme, meni uvek fali ti neki 3-4 sata. Ja da gledam u tuđe dvorište i da gledam i da neko komentarišem ničim izazvano, ne. Ali kada me čačnu, onda se iznenade, a otkud znaš? Sve ćemo mi to, Vesna, da pročešljamo večeras. Ti meni samo još reci, zašto kažu da si žena prljavog jezika? Pa zato što kad odgovorim, onda možda zamislite ti suprnici kojima odgovorim koliko su oni prljavi. Kada ja, izgovarajući njihove istine i boreći se njihovim oružjem, onda možete da zamislite, a to je samo trećina, kad ja izgovorim, a kažu moj prljav jezik. Kako bre prljav jezik, pa zamislite koliko su oni prljavi. Ko je najprljavija ličnost na našoj estradi? Ima ih mnogo. Ima ih mnogo, pa svi koji kriju svoju privatnost predstavljaju se u potpuno drugom svetlu. Ko je to? Razumeš, pa ima ih mnogo, nisi me pripremio uopšte za ova pitanja, možda bi razmislila, nisi me ni na što pripremio. Nisam, kod mene nema pripreme. Tako su neke moji gosti tražili unapred, kod mene nema unapred pitanja. Ne, nego da bih razmislila da bi ti bila stvarno originalna, mnogo ima prljavštine, mnogo ima dupljaka i na estradi. Ti si žena koja je iskrena. I na... Pa evo sad, nemojte samo da je najprljavija, ali je u grupi recimo tih prljavih Vendi, Zorica Marković. Zorica Marković sa mnom se izljubi, pakuje mi u stvari tamo na... Plačem za njom, kidam se, razumeš, dođem kuće, moja mama kaže kad sam se vratila, nemoj ti baš toliko mnogo, Zorica s tobom sve ćiću, miću, razumeš, kad te okrene leđa, Vesna je ovakva, Vesna je onaka, Vesna je pogana, držnede. Mira Škorić? Ma ne bre, Mira je bila uvučena, bez veze smo imali taj sukob, jer je drugi neko, a to je Buba Miranović, u stvari
prala svoju situaciju i ono što nije htjela direktno da me napadne, pa onda je Miru napalila. Goca Božinovska, pa ona je bila svojevremeno dok smo bile mlađe, lepše i onako zgodnije, ajde tako da kažem. Bila je jako ljubomorna na mene i onda su ti naši sukobi bili tog tipa. I onda ona mene čačka, hoće da me povredi, a nema materijala, a onda ja njoj pljasi, onda eto ti frke, eto rata i bez Jasal Arafat. Jasno. Kako ti to sročiš? Malo sam te opustio, sve super, si se smestila udobno? Jesam, mada ovako, ovo mi prije foteljica ovako da sedim. Vesna, koliko imaš tetovaža na svom telu? Jedna, dve. Dve. Imam ovu veliku. Na intimnim dijelovima tela imaš, planiraš? Ne, ja sam stidljiva i uopšte ne volim da mi partner nešto zagleda tu po intimnim dijelovima, a nisam zgodna da bi šetala po plaži, razumeš, te tetovaže, tako da sam mlađa, a ovo vreme, bila bi istetovirana do ovde. Vesna. Volim tetovaže. Vesna, da li ćeš večeras da odgovoriš na sva moja pitanja koja ti budem postaviti, da li ćeš da budeš istinu, da li ćeš da govoriš samo istinu i samo istinu i ništa više osim istinu? Pa da li misliš da bi Vesna Rivas trajala na našoj javnoj sceni na Balkanu da je suprotno? Znači, volim i zagovaram istinu i čak pozdravljam i ono bolje i prećutati, to ne znači da ću te slagati, nego istinu odložiti. Jasno. Vesna Rivas, veži pojas i polećemo. Polećemo. Poštovani gledalci, kreće pretres sa Vesnom Rivas. Gledamo prvi naslov. Ostaćete frapirani kada vidite koliko Vesna Rivas uzima novca za tarot tumačenja. Ima dosta nula, pravi biznis. Pa kako dosta? Sad ću vam reći jednu stvar. Ja sam dugo radila u državnom call centru i u tajnosti i bila sam operater Astro 37. Desile su se neke stvari inače u društvu i došlo je do toga da nas neke izvuku iz ilegale i da postave, što se kaže, otvoreni karata i da se zna da ja sam tumač rodnog koda i tumač sudbinskih karti. Kao prvo i osnovno... Koliko naplaćuješ? Evo sad ću da vam kažem. 21. juna 2018. znači sada će biti 21. juna punih 4 godine kako postoji agencija Astro Rivas. Ja sam se kroz reality na neki način, to mi kažu sve kolege, izborila za naš esnaf. Da dobijemo dozvolu za rad, da dobijem sve licence, znači otišla lepo, registrovala, pred kraju, evo koliko nisam učesnik 3 godine realitija, ja se bavim isključivo svojom agencijom, 4 godine. Agencija za izvođenje astroloških i spiritističkih seansi. Šta više, imam jedno od retkih koje imam dozvolu za spiritizam. Jedino zašto još nemam, to drži ipak negde monopol država i neka su SMS-ovi i tu sarađujem, naravno, ali kod mene je sve transparentno. Znači, kako sam se registrovala, ja sam tako. Možete doći, ovdje vam je adresa. Hoćeš da mi kažeš, da mi odgovoriš konkretno? I znači, piše lepo, znači cenovnik koji se pojavio pre 4 godine i dan danas važi. Koliko naplaćuje Vesna Rivas? Konsultacija, znači astrokonsultacija kod Vesne Rivas, 45 minuta traje do sat vremena i košta 6.000 dinara. Za inostranstvo 50 eura. Samo jedno pitanje, mi to zovemo, znači pitanje, ako me pitaš oblast braka, nekog sudskog spora i tako dalje, tu konsultacija traje 15 minuta do pola sata i to je 3.000 dinara ili ti 30 eura. I nema drugih manipulacija. Koliko imaš klijenata dnevno? Pa bude, zavisi, mislim, bude dosta. Ja imam, evo ovako, za ovih 4 godine, znači... Ma pusti 4 godine, koliko imaš dnevno? Daj da ja uzem Digitronča odmah da vidim koliko ti to dnevno staviš love u svoj džep. Ali nije sad to bitno, koliko imam konsultacija. Ja radim i druge stvari, to hoću da vam kažem. Ja radim i te astroseanse, gašenje uglja, stare običajne za čišćenje i tako dalje. Ono kad se uzme lavo pa se stavi ovde voda pa bacaš olovo i ono pršti. Ja ne salivam olovo, to je za decu, za odrasle je slabo, samo drži 3 dana. Ja gasim ugalj, nešto 3 puta jače. Ima da ti dovedem narod ako hoćeš da pogasimo te ugljeve. Da, 3.000 dinara. Valjda ćemo nešto i preko veze, znamo se. Za preko veze to ima uvek. Pa to se ne sekiraj. Ali kažem, generalno kad me ljudi pitaju, da znaju da obično te seanse traju 20 minuta do pola sata i 3.000 dinara. Vesna, jesi nekad... Nema mnogo nuli. Jesu nekad dolazili ljudi kod tebe da, na primjer, žene koje ne mogu da zatrudne, da im sačuvaš brak, da praviš bajalice, da nose sa sobom bajalice? Jel radiš to? Jel baješ? Sad ću ti reći.
pitanje sada je to široka tema. Šta je i bajanje i šta... Postoji Pa evo jedna ovo konkretno. osnovna podela. Jel praviš to? A postoji posebna podela na crno i na belo. Zašto? Koja je razlika između crnih i nas belih? Podela je u tome kad ti recimo dođeš i kažeš, znaš, meni je sve blokirano, ne rekla šta znam. Je li to ono brzo pričanje? Ne, to rade crni, to je kad budeš zvao neko ko radi crno. A ti si bela? Crno je i ja sam bela. Pa reci mi neku belu koju sniješ, ljubim te. Pa evo, slušaj me, znači crni rade, izbajaju, znači ti kažeš, vidi, ovaj neće da me pogleda ili neće, ne voli me, ili nikako ne mogu da je ili da gas muvam i tako dalje. I ovaj kaže, važi, može. Mislim, oni su skupi i ima da vam dušu oderu za to što će da vam urade, spajanje, ta takozvana. I znači, protiv tuđe volje. Ja to ne radim, zato se razlikujemo od crni i beli. Samo što je po Bogu, ako je Bog spojio, a ti kažeš, ne znam, iz čista mira se svađamo, čovječe se pokrvimo, nemamo seks, nemamo ovo, ono, razumeš, onda ja kažem, čekaj da vidimo šta je, sad ćemo da pristupimo ono što su i naše bake, ono što su i naše majke i postoje te neke tajne. Zašto kažem da su tajne? Crni ne smeju da znaju jer mi se špijuniramo non stop. Oni nas, dokle smo stigli šta znamo, a mi njih, kako oni to rade. Ali možeš ti, na primjer, sebi nekog frajera da nabaviš, da kažeš, a ovo ću ja ovo... Neću, oto je to prokleto. Ali možeš? Mogla bih, jer znam kako da raščivijam, ali ne mogu, imam blokadu, zato što ništa što ja ne mogu da odredim kad te pogledam, pa te zavedem tim emotivnim sokićem. Pa pustimo to. Ako ne bude tog cukicaj, ako nema toga, ma džaba. Kako ide to cukicaj? Aj, cukicaj, caj, igraš ti, igram ja, igra cela Srbija. I tako dalje. Ovdje samo kratko sljedeće, znači ovo sad pitanje je jako kratak odgovor, molim ti idemo dalje. Jelena Golubović je izjavila da ti lažeš narod, obmanjuješ i da ništa što ti govoriš nije tačno i nije istina. Da si čak i njoj gledala u neke karte, u nešto i da ništa pogodila nisi. Evo sad odgovor za Jelenu Golubović, lupeta, zato što nisam htela do kraja. Kao prvo, rekla sam joj da će... Vidi ovako, kad je mama umrla, ja sam bila u realitiju i oni su mi to teško saopštili i pustili su me naravno. Bilo je većenje dok sam ja bila na putu od realitija do groblja, do Orlovače. Bilo je tu većenje koliko će me pustiti da 7 dana ili 14 dana, onda je stigao odgovor od vrha produkcije da je reality vrsta posla i da ja moram da se javim posle 7 dana. I Petar je tu bio očajan jer mi smo jako bili vezani, ja, mama i Petar. Međutim, šta ću, vratila sam se posle 7 dana. Ali, znači, bila sam na groblju, sahranili smo, tražila sam odmah, trebalo je, mama kad je umrla, to je bio petak. Bilo je da li da je sahranimo u subotu ili u ponedeljak. Ja sam rekla, ako je u ponedeljak sahranimo, to je 25. april, dan kad je tata umro, pošto je sahranjujem tu, bolje otvorite grob da i ja skočim unutra. Kaže, a gde to piše? A treba da piše. I odem ko danas da zakažem za 5 dana, prvu subotu. I javim im tek sutradan. I ja, oče, tebe jednu jedinicu, si normalno. Kako rekao sad da sada... Si bacala sito na kuću? Ma ne bre, ma kakvi nisam... Ne, ništa bre od toga. Nisi sedala svekrvi u krilu? Ma kakvi bre, svekrva mi je umrla posle 6 meseci. Neki laka zemlja, moja Veroslav je bila sjajna oficirka, ali ode. Vidi, mi smo samo napravili to venčanje, međutim, ljudi oko nas su napravili sve ono reso. Ne može to tek tako i onda smo u Lisoviću, tamo gde mi je vikendice, tamo smo napravili svadbu, ispucali se kao nevolja da mlade i mladoženja pucaju. A ja volala u tom periodu oružje, mislim pištolje, volala sam više nego leba da jedem. Jesi imala dodira sa kriminalom? Uvek. Uvek. Kako? I dan danas si takva žena? Pa jesam, pa zato su me cepali tamo u realitiju da pričam. A zašto? Jesi ti kriminalac ili nisi? Ne, nisam, ali sam njihova najdraža i sekica i čuvali su me i volili i negde podržavali. Moj tata je bio mangup, jedan pravi beogradski čukarički mangup sa čukaričkog asfalta i negde su valjda čuvali tu Nidžinu ćeru, razumeš, i sećam se bre, igranka prva kad je bila moja neka igranka da me tata pustio, mislim, pošto je bio strog, konzervativan kordunaš, haos.
I sećam se da sam sa tim drugarom iz škola, 8. razred sam bila, da smo plesali, onako normalno plesali, da je tata uletao sa ulikim nožem, da su dva drugara isto bila zaustavili muziku, diskoteci u tom klubu i tako dalje. Krenuo na ovog dečka sa nožem, što si ti stisao moju ćerku. Tako da sam u buduće igrala ovako kao polku. Znaš, moji plesovi su bili taki. Svojevremeno si važila za ozbiljnu ribu. I sad slušaj, vrlo. I bila sam onako i simpatična. Sa koliko godina si izgubila nevinost? Ali sam ja sa 18. Kad je tata prestao da me vodi kod ginekologa. Znači, tata i mama su prosto, to je bio običaj, sve do 18 godina, do 2 meseca pre nego što ću postati punoletna, vodio je svakog meseca mene Janče stavio u kola i na ispitivanje devičnjaka dala sam nevina. I čim je prestao da me kontroliše, odmah sam izgubila nevinost. Naravno, to je bilo haos. Jel pamtiš svoje prvo seksualno iskustvo? Kako ne pamtim, čoveče, pa bila sam sa tim dečkom, to je bila platonska ljubav. Kako je bilo? Pa ja sam njega silovala, prvo sam morala se napijem, razumeš, jer pazi, bilo je strašno, znaš, mislim, mene čuva za brak, kao, a ovamo, lupa recke, samo tako, razumeš, lep, zgodan, ne znaš kakav je čoveče bio. I ja ti se napijem vermuta, 2 vermuta, tresna, minki i na njega, rekao, slušaj, trešnjo moja, dođi vamo. Nisam silazila i nismo se odvajali non stop, mislim. Koliko je trajao taj prvi seks? Ne znam. Mislim da je trajao sljedećih 3 meseca, mislim da to je bilo strašno. Idemo na sljedeći naslov. Čupale su se za kosu i pljuštali šamari. Tuča Goce Božinovski i Vesne Rivas na malom ekranu je tada bila viralna. Kako to misliš viralno? Viralno, to je eksplodiralo. Svi su gledali samo tuču i miome. A to? Se sećaš toga? Pa gde se ne sećam, čovječe, ja sam molila Boga da mi uzvrati da letimo zajedno napolje, to je bila poenta. Slušaj da ti kažem, to je ta njena neka i mržnje, ne znam, pa mržnje što znam o njoj sve, pa sam i onako ping-pong bacala tokom realitija. I u jednom momentu, pazi, ispada Miki Mećeva, a Goco je bilo s njim super, razumeš, i mnogo je teško podnela to. I ona je smatrala da treba mi ja i svi mi da izađemo napolje, da Miki Mećeva treba da ostane i da njih 3-4 ostanu, svi da pomremo otprilike i da izađemo iz realitija. I ona ti se napija ko majka tu noć, i to imate sve na snimku. I sad imali smo temu da pričamo i ja nešto odgovorim, ona priča, odgovara, ja pogledam prema njoj, ona je samo tražila razlog. Šta me gledaš? Šta me gledaš? I kreće. I tu kreće na naše prepucavanje, ima na YouTube-u, narod to gleda. Ja u jednom momentu kao, ma neću sa budalom da se nastavljam, krećem u deo gde smo palili cigarete, pušili. Kad skoči Ljuba Pantović, razumeš, samo da ne mogu da uđu. A ovaj dalje. I uglavnom u jednom momentu, ne znam šta je ona meni pimpala, moja prednost je što sam bila trezna, a ona pijana, razumeš? I ona meni nešto, ne znam ovo, ovaka si, onaka si, ja kažem, nećete niko i tako dalje. Vidi, ja imam ljubavi koje traju po 20-30 godina, a ti se zapitaš što si sama. I ja rekao, imala si bre muža koji ti je bre pred tobom kresao tvoje drugarice, bre čoveče, gledala si svojim očima. A onda ćuti onako, pa šta, bio je lep. Mislim, odvala godine. I onda ne zna kako će da mi vrati i kao, gde si ti mi omi, šta ne ideš da lečiš, i krene rukom za majicu. Sad pazi, to su sekunde. Ona je krenula da podiže, ja ne znam da li bi ona digla da mi se vidi dojka, da li je tela da me uštine za dojku. Era koji je sedao sve vreme tu i ovamo i tamo i van realitija itd. Dešava se sledeća stvar. Kada je Dalila shvatila da napolju, u spoljnom svetu, ne može da bude kao u realitiju, da nema tih fanova koji će onako da im šalju šakom i kapom i tako dalje i da nema više ni para, nema više na osnovu čega da skuplja, da je sve to malo nju ne zadovoljava, ta zarada na YouTube kanalu, ona je ipak rešila da uđe ovamo i kopala je šakom i kapom da uđe. Ne bi li se i ušle u ovu sezonu definitivno, da isplate dug jer su grešnije, su pobegli iz one sezone i prekršili su ugovor, moraju kaznene penale da plate. I ajde usput neki dinar zarade, ali i ono bitno, vidjelo je u spoljnom svetu da osim Dejana koji je prati, vozika, sređuje, sprema klopu i tako dalje, radi na društvenim mrežama za nju, nema drugu fajdu. Ona je tela nešto žešće. Ona je ušla... Ana Korać je izjavila kod mene u ovoj emisiji da je Dejan Dalili kao sin. I da su bili baba i deda. Tako je. Tako je i to je čista istina. Samo su, kaže, razmišljali šta će da jedu, šta će da piju i gde će da idu.
Vesna, I onda šta ti meni sad gledamo, kažeš? i sad slušaj. Ali čekaj, I sada, to je kad mnogo neko sa široka, tobom, ljubim te. ne široko, evo suzit ću Ajde. ga. I pazi, sad ti ne samo razmišljaš šta ćeš da jedeš, nego koje ćeš mirise, oni snimci njihovi u spoljnom svetu, kad idu da kupuju ili u neku bilo koju firmu, ovu prehranu, to slikanje kao da smo svi napolju retardirani. Njihovi recepti su kako da napravite kajganu i tako dalje. Koliko je tu voda ušla u uši, koliko je fali reality, koliko fali kamere, scena, da su oni to snimali od kuće bolesno. Dečko je 966, ona je nešto 394, tako neki ima rodni kod. Ona hoće napred, ona hoće da pravi kintu, ali Dalila je takva, ona hoće i muškarčinu, razumeš, hoće, a pazi, njemu ne dopušta da to bude. Njega je ukrotila, njemu je suzbijala tu energiju, napravila kućence, papučicu i bebu. Znači, onu bebu za kojom ona pati i tako dalje, i da prisloni tako na grudi kad treba, njemu to odgovaralo jer je lenština u spoljnom životu, nikad ništa nije radio i ono malo što je radio, raznosio giros, to im je nabio na nos. Znaš, ti si jedna od proročica, gatara, kako god, astrologa, koja je rekla da je njegovo pravo ime Zijad. Tako je. A odakle tebi to, Vesna? Pa zato što radim sa ljudima iz Bosne, ste vi normalni, pa ja sam stalno tamo. Pa meni dolaze ljudi odande, pa ljudi pričaju. On je ušao, nije ušao. Jer vi znate, pa gledajte snimke, sad tu možemo baš u veliku širinu da odemo. Ne, nećemo u veliku širinu, sad samo konkretno. Odakle tebi sad to da je njegovo pravo ime Zijad? Pa rekli su da je, on je sam pričao još u Je li promenio veru? On je uzeo, to je vehabijski pokret, ljudi, to je široka tema da vam pričam, to je vrsta sekte, razumeš, u samom islamu. Znači, nije on promenio veru, on nije verujući, nikad nije bio ni u našoj veri. Znači, Dejan Dragojević nikad nije verovao u Boga, nikada ništa, bre, majka mu daje brojanicu, kaže, daj, pali, bre, pusti to. Ne zato što je to pravoslavno, nego uopšte pali od toga, ne priča. Ali, vehabijski pokret koji je vrlo, vrlo prisutan u Bosni, naročito u tom delu, baš u Šepku, ima ih dosta, mislim da je celo selo, a možda i nije celo selo, ali, pazi, oni njih motivišu, razumeš, da budu, da se okrenu veri, da se okrenu islamu, daju im nedeljne plate, on je dobijao pare za to, shvataš li? I to je ono zašto on ne sme ovde da prizna. Je li Dalila bila kod tih hodža, kod tih gatara? Je li ona radila tu vudu magiju? I ti si pričala mnogo o tome i stajala si iza tih reči, što si rekla. Kao prvo, Dalila ima mamu. Mama se bori za nju. Mama ide, obilazi, donosi, proturi, doturi i tako dalje. Njena mama se bavi time, jel? Pa kako ne, pa od uvek. Pa od uvek. I to je ta njena sigurnost. A možeš ti to da zaustaviš? Pa mogu, ali neću. Što nećeš? Pa neću, ja sam se ustavila kod Dejana. Dakle, ne, ovaj naslov koji ste pročitali i kad sam rekla, u tim momentima kada je to gorelo, ja sam videla 966 ljudi, znate vi šta je to? Ta ličnost može u sekundi da digne ruku na sebe, može da ubije sve oko sebe u afektu. I tad sam reagovala, i tad sam delala. Naravno, vidiš da se dete ipak spustilo, da se normalizovalo. Šta si ti uradila Dejanu Dragoviću? Imala sam svoje molitve i svoje mantre, radila sam na 16 raskovnika, ja sam odradila sa svoje strane molitve samo da se smiri, da taj demon iz njega izađe, da ne može, da ga ne okreće na destrukciju, nego na umirenje, razumeš, i to smo i doživjeli. I viš kako se zaljubio u Aleksandru sad? Ma nije se zaljubio, kaki. On s njom trenira da ima drugi pogled na drugu. Isto plače, hoće da pobegne, hoće da razvaljuje, hoće da... Ne, on samo plače zato što više ne može da izdrži i ja ih mnogo dobro poznajem. Ja znam od njihovih početaka i nju i njega, i Dalilu i Dejana. On ne može više ovo, ne može više ovu glumu, razumeš, glumu kog tipa. Morate voditi fini nasmejani, a njemu dođe da plače. To je za njega glumo opterećenje. Izjavila si da će priče, razumeš, i dok ispijaju kao ja rekla Rivaska za to, ova mene uhvati pa tuži, Miki, razumeš, a ja plaćam po 100, 150, 300 hiljada kazne, ne pada mi na pamet, bre. Ja to platila, bre, u slučaju Bube Miranović i više mi ne pada na pamet, bre. Ali na pamet mi ne pada. Znači, kad mi budete platili možda jedno tih 5, 6, 10 hiljada, da se ja spremim za sud, razumeš, može, sve ću ja da pričam. Ali ti znaš ko je. Pa naravno da znam. Ko od voditeljki, ko od glumica, ko od pevačica. Znam. I to se zna u našim krugovima. Javna tajna? Nije javna tajna. Više sada štitimo ne njih, nego se štite ljudi koji su konzumenti njihovih usluga. Idemo na sljedeći naslov.
Plakala na sav glas. Muž Vesne Rivas imao moždani udar. Preživela pakao. Tako je. Tako je. Vesna, kako izgleda kad ti plačeš na sav glas sreću? Da. Vesna, poznala si baka? Jesam, ja sam Kakva si kao baba baka? Veca, pa znaš šta, Baba Vesna Rivas. Baba Jel Vesna tebi Rivas. baba Vesna Rivas? Ja za razliku od Cece, Ceca ne voli da se kaže baba, kao nemojte to, znaš. Da. Ja volim da sam baba. Ajmo ovdje kratko. Kako se slažeš sa Snajkom? Pa super se slažemo, ne vidimo se, ne čujemo se, znaš, retko se čujemo, retko vidimo i onda to funkcioniše fantastično. Jel si tu da priskočiš u pomoć? Ne, zato kažem, malo sam se našala. Znaš šta mi je samo žao što su deca, znači Petar i Vanja, i samu svadbu, i trudnoću, i porođaj. Sve sami. Sve sami u Rivas duguje 30.000 evra Turcima. Vesna, ovdje kažu ovako, da si u Zemunu morala sve da prodaš da bi onda posle toga prešla u Batajnicu da živiš. Je li to istina? Pa šta kao, toliko jeftiniji kvadrat u Batajnici u Zemun. Ja, ovo su takve budalaštine, to je strašno. Jesi prodala u Zemunu stan? Ma nisam, bre čoveče, prodala posle godinu dana, već kupila stan, tu vertikalu 100 kvadrata. Ja volim te stanove koji su kao kuće. Ja to ne mogu da nađem da se kupi u Zemunu. Onda kažu da je Vesna Rivas radila kao šaner, držala butik, prodavala robu, da si tu uletala u dugove, da nisi mogla da... Svašta su pisali, lupetali, valjda što sam ja bila uvek okružena tim svetom i ostalom Zemun, mislim. Ti si u stvari jedna onako beogradskog asfalta lola. Tako je, tako je. Ti imaš veze i sa kriminalom, i sa policijom, i sa prostitucijom. Tako je, sve ih znam. Sve ih znam i imam čak u svojim redovima prijatelja. I ja ne postoji neko koga bi se... Ja nikad u životu nisam dugovala. Ja sam dugovala mom Vladici Stojkoviću, razumeš, za zadnje 2 pesme kad smo snimili ulete u reality, pa posle iz realitija zaboravi da treba mi da platim. Znači ti smeš po Banjici da kupuješ? Ja smem da kupujem svuda i svuda kupujem. Prvo ovo dovedu do Beograda, posle 3 dana ja opet pobegnem. Idem da dotrošim one pare. Tad su me uhapsili, to ću pamtiti celo života, šake inspekcije.